Dame i gospodo, uvaženi profesori, dobar dan i dobrodošli na okruglu smotru recitatora Pesniče naroda moga. Smotra se organizuje već 51 godinu u saradnji sa Savezom amatera Srbije. Ova okružna smotra je u okviru obeležavanja dana opštine Gornji Milanovac i obeležavanja 204. godine od podizanja drugog srpskog ustanka u Prahu. Kao što i sami znate, u tri starosne kategorije nastupit će 40 najboljih recitatora iz Gornjeg Milanovca, Čačka, Ivanjice, Lučana i Luče. Ja vam želim sreću. U ovoj starosnoj kategoriji nastupat će mlađi učenici, odnosno učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole. Ukoliko niste isključili vaše mobilne telefone, ja vas molim da isključite. I zamolio bih vas ujedno da dok recitat govori ne ulazite i ne izlazite iz sale. Da predstavimo i žiri koji će ocenjivati i proglasiti najbolje. Sa nama su Angelina Ikodinović, profesor srpskog jezika i književnosti, Jelena Lužić, profesor srpskog jezika i književnosti iz Čačka, Svetlana Kuč, profesor srpskog jezika i književnosti iz Ivanjice, i Marina Jovanović, profesor srpskog jezika i književnosti iz Čačka. Skrenut ću vam pažnju da samo pobednik u ovoj kategoriji predstavljat će Norvečki okrug na Republičkoj smotri koja će biti održana u Valjevu 17. maja. Želim vam svima sreću, a čast da otvorim ovaj krug takmičenja. A da, pre nego što nastupimo, kriterijume i propozicije na osnovu kojih će žiri ocenjivati današnji recitator. Dobar dan, svima. Ja ću vam pročitati propozicije kriterijumima da mi to već znate sa opštinskog takmičenja. Prema propozicijama takmičenja, recitatori će kazivati jednu pesmu, istu kao i na opštinskom i školskom takmičenju. Pesma se govori na pamet i može trajati najviše 3 minuta za mlađi i srednji uzrast. Kriterijumi na osnovu kojih će žiri vrednovati recitatore jedinstveni je za sve nivoje takmičenja i sve uzraste. Ocenjivaće se izbor pesme koji mora biti primeren uzrastu i polu recitatora, akcentuacija i dikcija, ostvarivanje misaono-emotivnih sadržaja pesme i prirodnost, izražajnost i sugestivnost. Ja vam želim puno sreće, pa lako, bez treme. Jeste skupili hrabrost? Aleksandar Jovašević, govorit će pesmu Lovac i lav Dušana Radović. Lovac i lav Dušan Radović. Bilo je kasno leto, dan se skratio bitno, na letom i na sve to, kiša je kišila sitno. To je bilo, da ne slažem, davno. Na prašumu i ostalo voće, spustilo se predvečer je tamo. San me vara, čas neće, čas hoće. San me vara na drvenoj grani, traži cveće, a na mene sleće. Uspavaj me noći, ko ti brani? Prašuma se uspavati neće. I kad prvi san na oči sedem, i kad drugi dođe, sasvim, sasvim blizu, ja osetih da me nešto jede, da me neki sekutići grizu. Bacim pogled, a pogled se vratim. Zovek na gladnom, o nečije oko, traži nogu, mesto nje se klati jedna glava, već stigla visoko. To je bila glava
jedno glav. Strašno glav. Al to nije bitno. Ja mu rekoh, kakova je to slava krasti nogi i glotkati zitno. Lap uniknu. Zor sam pao s duda, glođe nogte i čarape cerule. Vi ste čaka, srb, buta, mrba, luta, ništa, manje ništa, nula, dve nule, tri nule. Ja polako vratim noge gore, oprostim mu čarape i nogat. Kažem, čudno nacrtljivi ste vore, a vi ste glavat, rukat, okat. Lav ponovi, zar sam pao s duda, glođe nogte i čarape crule. Rekao s nešto malo pretnje. Ako čuh i ako dobro čuh, pijali ste i vam neke sametnje, razaraju trbuh, njuh i sluh. Kao prvo, vezar ga za drvo, kaži neću više. Kao drugo, zavnuh mu uvo, kaži neću više. Kao treće, pogledaj ga suvo, kaži neću više. Lav me šutnu iznenada nogom, ja mu vrati prgu sred čelenke, le le lenke, sred žute čelenke. On promisi nešto kao, zbogom. Bilo je kasno leto, dan se skratio bitno. Na letom i na sve to, kiša je kišila sitno. Grigorije Vesić govorit će pesmu Ana Nedeljka Popadića. Bogati, i oni bedni, i oni kažu.
Iva Petrović govorit će lažljivu pesmu Miroslava Antića. Miroslav Antić, lažljiva pesma. Kaže mesec, gle, mesec. Kaže trava, stvarno trava. Evo zašto meni sjeva ova moja smiješna glava. Ova moja glava leva, što jedino zna da snima. A šta hoće glava luda? Traži laž, traži čuda. Namigne mi mojim okom, usno mi se mojom smeša. Pa sve živo ispretura i vrti se ko vrteša. Kaže, sunce nije sunce, nit se nebo nad njim plavi. Kaže, hoću nešto lepše u tvom oku se javi. Smislit ću ti nove ptice, nove snove, nova mora. Biće svega čega nema, nemoj ovo što se mora. Zaista ljudi bolje i zaista mekši plan. Sve su plave oči plavlje, svaki dan je beli dan. I zbilja mi lepše tako, lažljivo i naopako. Kosi se mesto zvrka, raznobojne zvijezde roje. U krošnjama neke boje, lažne, ali lepše stoje. Jednom, sve je moje, sasvim moje, samo moje. Stvari koje ne postoje, odjedan put sve postoje. Odjedan put bordo mesec, odjedan put plava trava. Ljubičasno neko lišće, zeleni dik za mene. A mesec se samo smeška, mojom usnom, moja glava. Namigne mi mojim okom i dalje se izmotava. Sada mogu sve što hoću, jer na mene čuda liže. Samo šmiknem, stane reka, samo trepnem, šuma niče. Krobil oblak, skupim šakom, noć i maglu rukom skinem. Zato lažem kako zinem i stvarno mi lepše tako. Pa i ova lijeva glava, četvrta se, ko tvanja. I ona mi tribu draža kad izmišlja. Lara Milena Martin govorit će drhtavu pesmu Miroslava Antića. Drhtava pesma Miroslav Antić. Osećam, nešto u meni raste, pomalo bolno, pomalo belo, kao da nekakve zbunjene laste lete kroz moju glavu i telo. Vrte se, prestižu, nešto traže, od njih se na usni da užari. Ja ne znam šta ću, a tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Osećam, nešto u meni prska, kao kad pupoljak zenice širi. Zašumi nekakva zlatna trska i neće pod čelom da se smiri. Tu oblog uopšte ne pomaže. Duša se kikoće i krvari. Nešto me muči,
Još si ti balava za takve stvari. Onda me zakiti prezrelo leto. Dva grozda, kao dve tople značke. Sve mi u rebrima razapeto, sve je okrenuto na glavačke. A sve je ipak luđe i draže. Srce bi prostranstva da ozari, plače od sreće. A tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Prirodo, čuj me, laganja nema. Ti bujaj, ja ću od tebe više. I neka široko u nama dvema ogroman ružičasti vetar diše. I luduj prirodo, zri naopako, samo mi ne mirne, ne pokvari. Volim te, što si zaista tako koji ja, balava za divne stvari. Milica Rendumeć govoreće pesmu Miroslava Antića Kad bi drveće hodalo. Na usni.
da, Bože. Ja ne znam šta ću, ali tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Osjećam nešto na meni prska, kao kad kupolje zemlje se širi. Zašumi nekakva zlatna prska i neće go čelom smiri. Tu obok ne pomoš, duša se kikoće i krva. Nešto me muči, a tata kaže, još ti ti balava za takve stvari. Onda me zakitim prezrelo leto. Dva groza, kao dve tople značke. Sve mi vrebima razvijeto, sve okrenuto na novačke. A sve je ipak luđe i drago. Srce bi prostranstva da ozare. Plaču od sreće, a tata kaže, još si ti balava za takve stvari. Priroda, čuj me, laganja nema. Ti bujaj, a ja ću od tebe više. I neka široko u nama dvema ogroman ružičast vetar više. I luduj, prirodo, zri na. Znam, neće se hvaliti. Volim te, što si zaista tako. Ko je ja, balava za divne stvari. Petra Jovanović govorit će pesmu Jovana Jovanovića Zmaja Nećeš li jo što si htela. Neko zlu, neko svoju tajnu slaže, neko
Šu, šu, šu. Obično su tajne glavne, izmišljene i ljubavne, ali druge kad se zbroje, naše, vaše, moje, tvoje, leve, desne, čudne, sjajne, sve jednako mnogo znače, jer inače, zašto bi se zvale tajne? Ja imam tajnu jednu, vrlo važnu, vrlo vrednu, nikom drugom, samo tebi, prišapnuću jutro snu. Hodi bliže, šu, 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 sutra rano, šu, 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 baš onamo, šu, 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 ali nikom to ne kaži, sam mu traži, šu, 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 pronaći ćeš vrlo lako i vidjet ćeš da je tako. Teodora Pavlović govorit će pesmu Kako su postale ružne reči Dušana Radovića. Teodora Rakićević govorit će pesmu Desanke Maksimović Baka Šaljivčin. Nego se bojimo ćurka, našega staroga.
sate, a onda ćemo vam saopštiti i pozvati vas za nekih pola sata. Draga deco, uvaženi profesore i cenjeni roditelji, evo, žirije doneo odluke, pozivam predsednika žirija, Marinu Jovanović, profesora srpskog jezika i književnosti, da kaže oko čega su, šta su razgovarali tamo i ja ću vas čitati posle. Ja ću biti kratka, bili ste dobri, ali morali smo naravno da poštujemo propozicije i kriterijume takmičenja. Vodili smo računa da je dobra dikcija, da ste izraženi, sve ono što smo, o čemu smo govorili malo pre, ali i o tome da nema glume, da nema dramatizacije prilikom recitovanja. A to smo primetili od nekih recitatora da je bilo, što iako su pokazali, da kažem, veliki talenat za recitovanje, za glumu, opet to ne može, to nije po pozicijama ovog takmičenja i nisu mogli da prođu dalje. Eto, to je nešto što možemo da skrenemo pažnju za sledeći poziv. Žiri je dodelio tri pohvale i prvo, drugo i treće mjesto, s tim što će prvoplasirani predstavljati Moravički okrug na Republičkoj smotri, koja će, ponavljam, biti održana 17. maja u Valjevu. Pohvalu je dobila Teodora Paunović. Stani ovdje, pošto ćemo se fotografisati. David Savković je također pohvaljen. Hoćete ime da ponovite samo? David. David Savković. Jesi pohvaljen za veliki talenat, ali je bilo dosta samo mi smo napisali to dobro, daćemo ti. I Aleksandar Jovašević je također pohvaljen. Treće mjesto, Petra Jovanović. Imate broj na kesi. Drugo mjesto, Lara Milena Martin. I pobednik ovog nivoa takmičenja je Iva Petrović. Iva će predstavljati Moravički okrug na Republičkoj smotri. Stavite ovdje na fotografiju. Hvala vam što ste se danas družili sa nama. Takmičenje srednjih grupa recitatora
Smokra se organizuje već 51 godinu u saradnji sa Savezom amatera Srbije. Današnje takmičenje je u okviru obeležavanja dana opštine Gornji Milanovac i 204. godišnjice od podizanja drugog srpskog ustanka. Vi, najbolji recitatori vaših opština, danas ćete pokazati svoje znanje, a najbolji među najboljima predstavljat će okrug Moravički na Republičkoj smotri, koja će biti održana 17. maja u Valjevu. Najbolje među najboljima odredit će Anjelina Ikodinović, profesor srpskog jezika i književnosti iz Lučana, Jelena Ružić, profesor srpskog jezika i književnosti iz Čačka, Svetlana Kuč, profesor srpskog jezika i književnosti iz Ivanjice i Marina Jovanović, profesor srpskog jezika i književnosti iz Gornjeg Milanovca. O kriterijumima i propozicijama koje će žiri gledati i na osnovu kojih će odrediti najbolje, reći će predsednik žirija, Marina Jovanović. Prema propozicijama takmičenja, recitatori će kazivati jednu pesmu, istu kao i na opštinskom i školskom takmičenju. Pesma se govori na pamet i može trajati najviše 3 minuta za mlađi i srednji uzrast. Kriterijumi na osnovu kojih će žiri vrednovati recitatore jedinstven je za sve nivoe takmičenja i sve uzraste. Ocenjivaće se izbor pesme koji mora biti primeren uzrastu polu, akcentuacija i dikcija, ostvarivanje misalno-emotivnih sadržaja pesme, prirodnost, izražajnost i sugestivnost. Želim vam puno sreće. Čast da otvori ovaj krug takmičenja imaće Andreja Sarić, koja će govoriti pesmu Branislava Petrovića Moć govora. Moć govora. Jeste moć pisanja. Jeste moć rasta drveća. Jeste moć kuće da se iznenadno nad glavom spavača sluša. A moć govora posebna je i najlepša moć. Moć govora. Moć govora. Moć govora. Moć govora. Ja mogu da kažem, ruku, zagrli ovu svetlost. I moja ruka, poslušno na način divan, grli čuda svetlaće u hodu. Pa mogu da kažem, zemlja, ti si najlepša igračka u mojoj sobi, najlepša u mojoj ruci. A odmah zatim, zemlja, ti si podmukla varalica, izujedaću te kao pse. A odmah zatim, ovaj bik vredi više nego planina iz koje izvire voda. Zatim da legnem u travu, glavom stopao kamen i spavam beskrajno dugo, kao što spava ugalj. Pa, kad se probudim, i to je priznajenje pojavna moć, i vidim drvo, mogu da kažem, drvo! I vidim sunce, mogu da kažem, sunce! I vidim sina čovekovog, mogu da kažem, dečak, pa, dečak, dečak, dečak. Drugačije bi uzdignuo tad Ani Mišo. On bi rekao, garçon, pa, garçon, garçon, garçon. Pa bi se u polju mešale naše bronzane reči. A ako bi još naišao pasternak sa svojim osmehom sličnim zmiji koja se sprema na skok, svi bi se cvetovi u polju okrenuli. Neki bi se čak iz zemlje iščupali jer iz udaljenih livada su, a hteli bi da čuju divan nesporazum. Majčik, dečak, garçon, majčik, dečak, garçon, majčik, dečak, garçon, majčik, dečak, garçon. I tako, beskrajno, moć, govor.
Danilo Lukić, govorit će dosadnu pesmu Miroslava Antića. Dosadna pesma, Miroslav Antić. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Kad izlazim u škole, nakrivim kapu na levo oko i pobijem se sa trojicom. Bar da me vide devojčice. Devojčice su smešna stvorenja. Dugonoge, okrugle, pegave ili kratkovide, mnogo lažu i ogovaraju i pišu ljubavna pisma koja mi stavlja pod glupu. Meni je sve to dosadno. Ipak, pročitam pisma, najlepše reći prepišem, ako mi nekad zatreba. A od onog što ostane, napravim papir kolađe, napravim ptice, slanike, žabe. I bajagi se igrama, tako mi je dosadno. Dosadno mi je i da poraste, da nosim te cipele i da se oženi. Oni koji porastu, prvo se danima mrze, onda se danima svađaju. Jedino mi je žao mog tate, da je ostao dečak kao ja. Baš bismo divno mogli da se družimo i da zajedno budemo zaljubljeni u nastavnicu istorije. Sve ostalo mi je dosadno. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Nego, nakrivim kapu na levo oko i pobijem se još sa trojicom. Čak i kad nema devojčica. Katarina Miljević govorit će pesmu Milovana Danojlića, Gde je cica? Milovan Danojlić, Gde je cica? Jutro s rano, kada je topli dan osvano i sunce levo pošle prema klonja, rekla mala cici, idi polagano kod Mite pekara kupinom hleba. Bliži se ručak, odmah od daleko dan. Cvrči, cvrčak, sunce korače kroz stan. Svaki čas se mršti mamino lice, nema ni hleba, ni cice. Ne može mama više mirno da posluje u kući. Ostavila je pokvašen veš, pa potočić vode po podu krivuta. Mršti se i krši ruke uzdišući i pogleda kroz prozor, ne znamo kuda. Nema hleba, nema cice. Pa kako da čovek ne izgubi živce? A lepo joj je rekla. Požuri, nije daleko. Pazi na tramvaj, okreni se na sve strane. Danas nemoj kupovati mleko, imamo previše hrane. I dok joj je namještala na haljinici broš, dodala je još. Čika Miti prvo kaže dobar dan. Sačekaj u redu, nemoj se provlačiti između žena. Kad dođeš pred tezgu ti kaži, molim hleb, pečen i slan. A kad ti ga date, kaži, doviđenja. Sve joj je objasnila po redu. Dobro pamti svoje reči jutro si izgovorene. Ne stoji valjda još u redu. Sve pekare su odavno zatvorene. A eto, ni od korova nema cice. Pa kako da čovek ne izgubi živce? Možda se okliznula pa pala. Možda je zaboravila da Miti kaže hvala. Možda dani hleba kupiti nije znala, a šta ako ju je neka rđava žena ukrala? U neko crno doba, na kraju ulice, planu boja poznate haljinice. Evo cice i mama koja je 4 sata očajavala, dok je iz nojne probi, stalno izmišljajući nepoznate krivce, brzo se razmaha po spavaćoj sobi i pokupi sve izgubljene živce. Za Boga, cico, gde si do sad bila? Nisi se valjda u crnoj zemlji krila. Brže bi došla iz 30-godišnjeg rata. 4 sata, molim te, 4 sata! Cica trepće, u čudu se čudi. Trepće i njena haljinica, plava pa bela. Što su ti čudne mame i ljudi? Ovaj prekor ona nije predvidela.
4 sata? Kakva 4 sata? Ona jeste, stajala je neko vreme pored puta, gledala dečake hrmače kako se hvataju oko vrata. I to je trajalo pa jedno 4 minuta. Maša Širković govorit će pesmu Biljane Stanojević običnim rečima rečeno. Običnim rečima rečeno, Biljana Stanojević. Nisam ja nikakav čudak, ni ludak. Mene je možda teško razumeti, ali za sve treba znanje, treba i to umeti. Ni naivna nisam, a ni slepa. To što prosjaku dam zadnji iz džepa bez da se kajem, nije samo zato što ništa nema, niti zato što me je rastužio. On je srce stegao da bi ruku pružio i ja to poštujem, zato dajem. Nisam ni glupa, možda ko mi izgleda tako. Izgledati glupo vrlo je lako, ali to što nečije laži prećutim i one što vidim i one što slutim, ne činim to zbog sebe. Meni je sve jedno, već da se taj neko ne osjeća bedno. Možda se posle postidi što mu se laž toliko vidi. I zato puštam i ćutim kao da ne znam. A sve znam. Ali nisam ni ja od kamera tvrđa, niti od ludoga luđa. Da ne osetim, da me ne boli, kada me ko meni drag ne voli. Kad stegnem srce i ruku pružim, a nikog da me za nju drži. I milost kad trebam i tiho tražim, zabole reči. Tebi to treba, ne laži. Na te boli dugu nisam imena. Ruku slivina, kiselo, kiselo, od mene leči, neko će me već razumeti, možda bar moje reči, neko će ipak umeti i smeti. Milica Marić govorit će prkosnu pesmu Dobro Cimerića. Prkosna pesma, Dobrica Erić. Ja, kći Božija Srbija, izjavljujem dragovoljno kroz lance i žicu pred svedocima, silom, mukom i nepravdom, da kriva sam i da priznajem krivicu. Kriva sam što sam neko, a ne niko i netko. Kriva sam što u doba opšteg srbobrsta idem u pravoslavnu crkvu. Doduše poretko i što se krstim ovako s tri prsta. Kriva sam što pišem i čitam ćirilicu. Kriva sam tvrdoglavka što sam pravoslavka i svetosavka i što ne verujem u sveti zločin i oprost od greha. Kriva sam i grešna, dakle što postojim. I kad već postojim i još drsko stojim, što bar ne priznam da ne postojim. Ako to priznam da sačuvam glavu, izgubit ću časni krst i krsnu slavu. Ako ne priznam, crno mi se piše. Ceo svet će na moju zemlju da kiviše. Rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori robota i drugih monstruma kidisat će na moje voćnjake i polja. I na moje bele kuće pored ruma, oko kojih kao najlepše dive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. A evo, priznaj mi to za spasovanje. Ja više ne postojim, skinite me s liste. Ja sam od sad samo vazduh, svetlost i voda. Tri elementa koja vam koriste. A ovo što pred vama govori hoda,
To je ono što vi od mene stvoriste. Moj dušmanine, sa hiljadu ruku, s hiljadu slogu i sluškinja laži, ubrao si mi sunce ko jabuku i radost čistu ko bulka uraži. Moji će potomci piti jedi čemer, a tvoji već piju gorku medovinu za krvav novac kojim puniš nemer, rasprodajući moju dedovinu. A ja se ne plašim smrti crne, dugi, već ropskog života i bolesti dugi. Smrt je česta pojava među nama Srbima, kao što su proleće, leto, jesen i zima. Zlonamernici, siti i maniti, sve mi zabraniste u rođenoj kući, ali ne može mi niko zabraniti da pevam i da se smejem umirući. A to se vama više ne događa, ni kad svadbujete, ni kad vam se rađe. Poštedite me koca i konopca i razapnite me na vrhu planina kao vaši praoci što su mog praoca, Isusa Hrista, Nazarećana. Ja ću da gledam, a vi zažmurite. Inače će vam se oči rasprsnuti od sjaja mog lica. Samo požurite, što me pre razapnete, pre ću vaskrsnuti. Milica Prokopijević govorit će pesmu Biljane Stanojević, priča iz života. Biljana Stanojević, priča iz života. Pred jednim izlogom, oslonjeno zid, sedi čovek na kojem se ne vide godine. Oborene glave, skrčenih ruku, kao da ga je stid. Začuo ženski po drugi glas. O, gospodine, što nešto ne radite? Ovo je za bruku. U hodu su zastale dve žene, spremne da izgovore pogrde razne, sve gluposti što im leže na duši. Ona se ispravi, na vratu mu skočiše vene i ukazaše se oči. Prazne. Nasta tajac. Onaj što svaki zvuk duši. Vredi li? On tiho prozvori. Da vas pitam, znate li uopšte pred kim stojite? I koja bi me prva drsko nagazila? Mogao bih i slep da vam pročitam lekciju o ljudskosti, ali vi se bojite istine koja bi vas porazila. Stajale su tako, kao ukopane. A on se okrete, nervozno odmah u rukama. Ja mu videh na duši rana. Otpadne teške pokrete. Život u mukama. Opet ga čuh. A ti što stojiš skamenjena, ne plači. Ne budi uplašena. Znaš, prije nego što sam ostao bez vida, priznaću ponosno bez stida. Svaka mi opasnost bila laka. Imam sećanja za 100 godina mraka. A vid sam izgubio jer sam na ramenu iznosio umišljenu gospođu iz kuće u planu. Gospode, dragi, ko to da sluša? Pući će mi od tuđeg stida duša. Kretu da spusti novčanicu i što pre pobegne iz ulicu. Kad on opet prozvori. Nemoj to. Dosta je što si stala. To je dovoljno. Ti si znala, toplim si me okom pogledala. Na tome ti hvala. Bežim dok mi jad pritiska sve jače. Nemam prava, ko sam ja da plačem? I kog da opakujem? Sebe, svet ili njega? Dosta mi je svega. Nisam imuna. Moje srce je nenaviknuto. Ja vidim nebo plavo i sunce žuto. I znam da svi biramo sami u kakvoj ćemo živeti tami.
Maričić govorit će pesmu Branislava Petrovića Iznenadna svetlost. Branislav Petrović, svetlost, iznenadna. Da li je to dar beskraja čoveku koji je poranio? Ili poruka večnosti matematičaru koji će tek da se probudi? Da li je to zbog svakodnevne radosti i grudvanja? Ili neki viši cilj? Ima tvorac bele čarolije. Kao da je bela zvezda, mlada majka sa severa, zaplakala. Kao da je san ludaka u trešnjih na poginu. Kao da su i mlinari i pekari umešali svoje prste. Kakvo, eto, belo čudo osvanulo iznenada. Dobro jutro svima koji ste doživjeli ovo jutro. Draga braćo izložena nemirima i nepogodama sveta. Lepe sestre sa divnim tragedijama srca, sestre bombardovane, ljubljene i spaljivane na lomačama. Prijatelji koji vekovima trpite teror sopstvenog guma. Vlasnici ringišpila, šetači po žici, gutači plamena, pronalazači struje, fotografskih aparata, televizije i drugih čuda. Dobro jutro! Ovo je vaše jutro, ovo jutro, ovo je vaše jutro. Još jedna noć prošla je kroz vaš život. I vi ste živi, gle, proverite, brzo proverite, udahnite vazduh. Proverite, popijte kafu, proverite, uzmite sneg u šake, proverite. Zagrlite ovo jutro, ovu svetlost, proverite, vi ste živi. Vi ste živi kao vetar, kao plamen, vi ste divno živi kao zemlja, kao voda. Vi ste živi, proverite, brzo proverite, vi ste živi. Svesno živi. Ko nebeski svetlarnici, vi ste živi. Čuj kako se zemlja okreće oko sunca. Čuj kako zavija oko svoje ose. Još uvek traje kiseonik iz pluća starih Grka. Snežna čuda, ponavljate se, a uvek ste tako nova. Ljubavi, divna obmana, pripremimo se za izlazak. Uzmimo se za ruke kao dva brodoloma nezabeležena u pomorskim enciklopedijama. Izađimo na ulice kao ovo. Kao prvi put. Ko ste vi da se tako ponašate? Ko vam je dozvolio? Odakle ste? Gde ste se uputili? Jednoga dana neće padati sneg. Jednoga jutra šta ćete raditi toga jutra? Jednoga jutra kada objave jutarnju vest. Jednoga jutra kada objave strašnu jutarnju vest. Da više nikada neće padati sneg. Da nikada više. Nikada! Nikada! Nikada. Da više nikada neće pasti na ugašenu zemlju.
sneg. Mlade Polenica govorit će pesmu Miroslava Antića Plavi čupera. Miroslav Antić, Plavi čupera. Čupera ko se obično nosi? Neko na oku, neko do nosa. Ali ima jedan čupera plavi. Zamisli gde? U mojoj glavi. Kako u glavi da bude kosa? Lepo u glavi. Al to nije moj čupera plavi. Već jedne sanje i šestoga. Pa šta? Vidjet će šta. Kad jednog dana čupera kreće kose tuđe, malo u tvoju glavu uđe. Pa se umudriš, udrveniš, pa malo, malo, pa pocrveniš. Pa grickaš nokte, pa kriješ lice, pa šalješ tajne cedulice. Pa nešto umunjaš, pa se mučiš, pa učiš. A sve koje šta učiš. Izmešaš rotkve i romboide, izmešaš note i piramide, izmešaš leptire i gradove, i sportove, i ručne radove, i tropsko vine, i stare grke, i lepo ne znaš šta ćeš od ruke. Sad vidiš šta je čupera plavi, a ti se dan imamo tako glavi. Pa od dečaka, pravog junaka, napravi tunjavka i nešpernjaka. Mirjana Savković govorit će pesmu Desanke Maksimović, Molba mladosti. Mladosti.
Nikola Perić govorit će pesmu Molitva Svetom Savi Justina Popovića. Sveti oče Savo, pokaj sve zalutale Srbe. Sveti oče Savo, bezbožne Srbe vrati na put vere tvoje. Ti ovladaj i zavladaj njihovom dušom. U njihovoj duši je haos, u njihovoj duši je nered, u njihovoj je duši rat, strasni, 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 slasti, slasti, slasti. To je život za njih, jasla, jasla, jasla. A čovek nije stvoren za jaslu. Čovek je stvoren za večni život, Sveti oče Savo. Pogledaj, pomozi i oprosti, oprosti i pomozi. Svi lutamo, svi smo zalutali. Samo ti sa svima srpskim svetiteljima moli se Gospodu čudesnom da Srbe izbavi iz svakoga mraka, da ih razbudi za svetosavske vrline, za svetosavski život, da svaka srpska duša smatra evanđeljske vrline za svoj ustav, za svoj večni zakon, da živimo njima. Srbi, Sveti oče Savo, napustiše svoj post, svoju molitvu. A koji posti, on posti nedeljicu i sve drugo odbaci. A ti, carski sine, proveo si ne samo u Svetoj gori, u strašnome i teškome postu, no celoga života bolovao si, nikad ne dojedajući se, uvek polugladan i kad si bio kao carski brat arhijepiskop Srpske crkve. Ti nas Srbe urazumi da je post zaista spasonosno sredstvo. Molitva i post, to su jedina evanđeljska sredstva kojima čovek može da očisti sebe. Očisti sebe od svake nečistote, od svake nečiste pomisli, reči i dela, i od svih nečistih đavola koji se skrivaju u čoveku. Pazite i čuvajte duše svoje. Seme evanđeljsko koje je Sveti Sava posejao srpskom rodu niče i danas. Seje on i danas. Seje s neba u svoje molitve. Seje zajedno sa svima svetiteljima. Od njega i pre njega svetiteljima, do vladike Nikolaja, velikog apostola zemlje srpske, drugog svetoga Savu našeg. Oni propovedaju večno evanđelje Gospoda Hrista, evanđeljisti srpske zemlje, eto to su oni. Sandra Jačinović govorit će pesmu Žaka Prevera, da se načini portret jedne ptice. Da se načini portret jedne ptice. Žak Prever. Pre svega naslikati kafans sa otvorenim vratima. Naslikati zatim nešto lepo. Nešto prosto. Nešto divno. Nešto korisno. Potom, za pticu postaviti platno s nekom drugom. U nekoj bašti, u nekom gaju, u nekoj šumi. I sakriti se iza drveta ne govoreći ništa. I bez jednog pokreta. Neki put ptica doleti brzo. A mogu proći i duge godine pre nego što se reši da dođe. Ali, ne obeshrabrivati se, već čekati uporno, čekati, ako treba i godinama, tu brzinu ili lagodnost dolaska ptice. Pošto to nema nikakve veze sa uspehom slike. A kad ptica dođe, ako dođe, u najvećoj tišini sačekati da ptica uđe u kavez. Pa kad je ušla, zatvoriti tiho vrata kičicom. A zatim izbrisati jednu po jednu sve prečage, pazeći dobro da se ne dodirne ni jedno perce ptice. Načiniti zatim portret drveta, izabravši najlepšu od njegovih grana za pticu. Naslikati zatim zeleno lišće, svežinu vetra, sunčanu prašinu, šum životinje i trave u vrelini leta.
Najzad, sačekajte da ptica počne da peva. Ako ptica ne zapeva, loš je znak, znak da je rđava slika. A ako peva, dobar je znak, znak da se slika može potpisati. Tad, sasvim lagano, iščupajte jedno pero iz krila ptice i potpišite svoje ime u uglu platna. I za kraj ovog kruga takmičenja, Teodora Jakovljević govorit će pesmu Nedeljka Popadića Neki te ne vole ljudi. Neki te ne vole ljudi, Nedeljko Popadić. Postoje ljudi, moji sine, koji te ne vole. Da. Ali nemoj da te to brine, ne može voleti svako. Svejedno da li ih koriš ili im daruješ cveće, predaš se ili se boriš, neki te voleti neće. Zajedno teku vam dani, za isti sto ćete sesti, ali ste svetovi strani koji se ne mogu sresti. I možeš pružiti ruku, vaditi srce iz grudi, priznati patnje i muku. Neki te ne vole ljudi. I možeš brod kad im tone džinovskom snagom ga dići. Opet će da te se klone i svom će ostavu ići. I zato nastavi dalje. Neodlučni su slabi. Gospod ti vetar šalje. Ne osvrći se i grabi. Razapni jedra i maštaj. Pobeđuj metar po metar. I praštaj, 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 nije im naklonjen vetar. A kada stigneš do duge i svet kad pronađeš novi, nek te ne pobede tuge, opet ih, opet pozovi. Draga deco, uvaženi profesori, u sledeći pauza možete se poslužiti sendvičima. Profesori, evo, i da saopštimo i imena recitatora koji su danas bili najbolji od najboljih i ko će predstavljati opštinu Gornji Milanovac, Čačak, Ivanjicu, Lučane i Guču na republičkoj smotri recitatora Pesniče naroda mog koja će biti održana u Valjevu 17. maja. Pohvale su dobili tri recitatora, prvo, drugo i treće mesto ćemo također proglasiti, a samo će prvi ići na republičku smotru. Nagrade će dodeliti predsednik žiri. Pohvala ide u ruke Mine Maričić. Zbog ove sledeće godine, da znate. Mina je stvarno imala odličnu interpretaciju pesme, ali jedna propozicija takmičenja jeste da pesma ne bude duža od 3 minuta. Ona je premašila dosta, jel da? Ovo je više, tako da vodite računa o tom. Žiri ovom prilikom hteo da je pohvali i čisto da ukaže na njenu akcentuaciju, dikciju i izražajnost, tako da će se morati u godine zadovoljiti samo pohvala. I ja to bila jedna od najboljih. Pohvala takođe ide u ruke Andreje Sarić. Pohvalu je dobila i Sandra Jačimović. Sandra, odakle si došao? Izvuče. Treće mesto na današnjem takmičenju dobila je Milica Prokopijević. Drugo mesto je Danilo Lukić.
i najbolji među najboljima je Maša Šiljković. Maša će predstavljati Moravički okrug Republiku Srpsku. Staćete ovdje ovako? Da, evo, razredno pitajte, razredno, pet je prvog razreda uvijek. Neka ih neko odnaša. Evo, aha, poslaćeš mi Anasi. Milica je šest. Moj razred je Danilo, osam. Andreja, koji razred ušao? Andreja, šesti. A Sandra? Sedmi. Hvala. Hvala vam još jednom. Draga deco, uvaženi profesori, dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli na okružnu smotru recitatora Pesniče naroda Moka. Smotra se već 51 godinu organizuje pod pokroviteljstvom Saveza amatera Srbije, a okružna smotra u Gornjem Milanovcu organizuje se u čast dana opštine i obeležavanja 204. godišnjice od podizanja drugog srpskog ustanka. Vi, kao najbolji među najboljima u svojoj opštini, ovdje ćete odmeriti snage, a samo pojedinac u vašoj kategoriji predstavljat će Moravički okrug na republičkoj smotri, koja će 17. maja biti održana u Valjevu. Najbolje među najboljima ocenjivat će četvoročlani žiri sastavljen od predstavnika opština koje učestvuju na ovoj okružnoj smotri. Angelina Nikodinović, profesor srpskog jezika i književnosti iz Lučana, član žirija. Jelena Ružić, također profesor srpskog jezika i književnosti iz Lučana. Svetlana Kuč, profesor srpskog jezika i književnosti iz Radnice, i Marina Jovanović, profesor srpskog jezika i književnosti iz Radnice. O kriterijumima i propozicijama na osnovu kojih će se odrediti najbolji reći će predsjednik žirija Marina Jovanović. Dobar dan. Prema propozicijama takmičenja, recitator će kazivati jednu pesmu, istu kao i na opštinskom i školskom takmičenju. Pesma se govori na pamet i može trajati najviše 4 minuta kada su u pitanju srednjoškolci. Kriterijumi na osnovu kojih će žiri vrednovati recitator jedinstveni je za sve nivoe takmičenja i sve uzraste. Ocenjivaće se izbor pesme koji mora biti primeren uzrastu i polu, akcentuacija i dikcija, ostvarivanje misalno-emotivnih sadržaja pesme, prirodnost, izražajnost i sugestivnost. Srećno! Čast da otvori ovaj krug takmičenja imaće Anastasija Mitrović. Govorit će pesmu Charlesa Bukovskog Niko osim tebe. Niko osim tebe, Charles Bukovski. Niko te ne može spasiti osim tebe. Naći ćeš se ponovo i ponovo u gotovo nemogućim situacijama. Oni će pokušati ponovo i ponovo pod izgovorima, pod silom i maskama da te nateraju da odustaneš. Podlegneš ili ti umriš iznutra. Niko te ne može spasiti osim tebe i bit će dovoljno lako da ne odustaneš tako lako. Ali nemoj. Samo ih posmatraj. Slušaj. Zar želiš to da postaneš? Bezličan, bezdušan, bezosećajan stvor. Zar želiš da doživiš smrt pre smrti? Niko te ne može spasiti osim tebe. Ti si biće vredno pobede. Iako išta vredno pobede, onda je to ovo. Razmisli o tome. Razmisli o spasavanju sebe. Tvog duhovnog sebe, tvog prelepog sebe. Tvog pevajućeg magičnog sebe, spasi ga, ne priključuj se mrtvima u duši. Samo ti možeš da spaseš tebe.
Učini to. Učini. I tada ćeš tačno znati o čemu ti govorim. Božidar Tomović govorit će pesmu Oblak u pantalonama Vladimira Majakovskog. Oblak u pantalonama, Vladimir Majakovski. Vi mislite bunca malarija? To je bilo, bilo u Odesi. Doći u četiri, rekla je Marija. Osam, devet, deset. Evo već i veče u noćnu stražu beži, veče decembarsko s prozorom, magli i staračka leđa smeju se i ržu u kandelabriju. Mene više prepoznati ne može. Ja sam zgrčena gomila živima. Šta takva gomila poželeti može? A mnogo hoće takva gomila. Jer više nije važno ni to što sam od bronze, ni što srce moje od gvožđa hladno bije. Noćni čovek svoj zlijepu nešto meko, žensko želi da sakrije. Ja sam ogroman, na prozoru sabijene, rastapam staklo čelom od čelika. Da li je to ljubav ili nije? I kakva je, mala ili velika? Odakle velika u takvom je telu? Mora da je to malena. Neka krotka ljubav što se u stranu baca od automobilskih sirena i voli zveket praporaca. Opet i opet čekam zavivši lice, urošalo lice, kiše i već me pobrskala dreka gradske pline sve više. Ponoć, sa nožem kog pruža, dođavala s njim. Došla je zaklala i kao spanja glava sužnja, 12 ura je pala. Prokleta da si. I poceba usta skoro krik, zar ti je i to malo? A noć se po sobi gribi i oko otežalo, nikako da se ispravi. Odjednom, vrata zacviliše. Kod krčma zub na zub, da se sastavi. Ušla si osobno, kao na, gužvajući rukavice kao luda i rekla da znate ja ću da se udam. Pa šta udajte se, ništa nije bilo, izdržat ću. Gledajte, ja sam spokojan ako bilo pokojnika. Sećate se, govorili ste Jack London, novac, ljubav, strasti, a ja videš samo jedno. Vi ste Jack London koji treba ukrasti. I ukrali su je. Jelena Komnenović govorit će pesmu Rekvijem za palog anđela Marije Šimoković. Možeš mi reći da u bezglasju često zalutaš dok sričem slogove tvoga imena? Da se uzalud borim protiv vremena koje na našim telima gravira nebeske istine u strahu od smrti. Možeš mi reći da je moja tišina laka poput niti paukove mreže, a teža od sedam smrtnih grehova. I ja ću od nje satkati pesme i pokriti te kad nema ni noći teškom šapom poklopi nebo i ukrznu svoje sakupi zvezde kao činičke. Možeš mi reći da sam slobodna, a duša sam slepa koja čuje samo zlo kada se govori o svetlosti. Duša koja noćima ne spava i čiji su okovi tragovi nebeskih božjih karica, što u sumrak ispisuju molitve najvećih grešnika. I postaju vapaj upućen tebi. Možeš mi reći da bi trebalo da te saslušam kada se budem pravila da te ne čujem. Sakrivši uši rukama, kao što deca sakrivaju po džepovima male sedefne školjke što izbaci mora utroba. Možeš mi reći kako sam griješila. Ja ću na svoja ramena, težinu neba ako treba prihvatiti i ti ćeš opet biti u pravu. A ja ću se usmehnuti. Smehnut ću se kada tvoje ime bude prelazilo preko mojih usana i
ne budu krvarile kao nekada moje srce. Osmehnuću se, jer moja će duša pevati u tišini što tvoje ime u vazduhu iza sebe ostavi. I doći će tebi kao što kap kiša dolazi zemlji u krugu večnom isparavanja i padanja. I tada na dlan ćeš me topao dočekati kao suzu izdanicu što beži preko obraza i u sećanjima potražiti moj lik kao što bi tražio uvojak kose ili neki davno naučen stih. Možeš mi reći da su tvoji dani podeljeni na dane sećanja i dane življenja, a nećeš znati da su svi moji dani, dani preživljavanja, sećanja davnih oživljavanja što kopne na izmaku noći. Možeš mi ponovo reći da bi mi srce u kutiji dao, da ga pored kreveta čuvam, dok na baršu, kao na odru, mirno počivaju snovi. A ja bih mogla, mogla bi da ti kažem da te još uvek sam, da te još uvek volim. Ali reći ništa neću, ćutaću, jer ja i kada ćutim, ćutim o tebi. Jelena Mijatović govorit će pesmu Desanke Maksimović Jedno uverenje. Desanka Maksimović, Jedno uverenje. Moram ti lepe večeri neke zenice tople gledati do dna, pa ti na kapke providne meke lagano kao milovane sna spustiti usne. Moram ti jednom u dana jatu od mrskog dana učiniti drag, pa ti na srce blago kao bratu kad bih da vola otklonim trag spustiti ruku. Moram kad jednom opazim da me s radošću sretaš poslednji put, uz tihu pesmu na tvoje rame, taj tako čudno primamljivi kut, spustiti glavu. Tako ćeš lepih jutara nekih, pružajući drugoj zenica dna reći. O gde su oni meki, slični milošti lakoga sna poljupci meni? Tako ćeš često u noći jatu, kada ti život ne bude drag, reći. O gde je ona kao bratu, da mi sa srca zbriše bola trag dodirom ruke? Tako ćeš posle lutanja razna osamljen kad se vidiš prvi put, reći. O gde je ona mazna, ramena moga na osamni kut, da spusti glavu. Katarina Kuturović govorit će pesmu Jelene Vukić Kako smo se igrali sa pokojnom Markom. Jelena Vukić, Kako smo se igrali sa pokojnom Markom. Sa pokojnom Barkom igrali smo se zatvorenika, tako što je zatvorimo na terasu. Ponekad dodamo komad hleba i čašu vode. Gledamo iza stakla njenu nemoć, pa se smenjamo. Dugo se smenjamo. A ona nas gleda, staračke očima, upalim dupljama krezavnom vilicu. Srećno što je puštamo da bude deo igre, a mi zli, pošto samo dobra deca umeju da budu. Sa pokojnom bakom igrali smo se i kazni, pa joj stavimo prutić preko močvare pune živog blata i kažemo, ajde, bako, pređi preko. A onda, ona tanka i vešta prelazi deo po deo na vrhovima prstima. A mi se smejemo. Dugo se smejamo. Šta bre, smejamo se?
Ma do vazduha ne možemo da dođemo srećni zbog novog zla i užasa. Naslućujući čarobnu stvar. Da naša domišljatost nema granica. Sve požudno ljubeći prilivi naše moći. Osjećajući potpuni miris vladavine. Sa pokojnom bakom bilo lakše nego sa mnom, zar ne? Ti neobični dželato što kradeš mi ideje. Pa me zatvoriš na terasu mojih uspomena i puštaš me da se sećam. A ne javljaš se danima. Znajući da su to hleb i voda koji su mi potrebni. I tvoja ćutnja je još glasnija od smeha. Puštaš me da budem seoska starica, zatvorena na terasi sred grada i betona. Puštaš me da idem po sred živog blata. A znaš da ću teško preći preko puta i da će me zapljusnuti i potopiti blato. Sad znam da nema razlike i da je sve isto. Gledao sa ove ili one strane stakle, isto ćeš vidjeti. Sa obe je stara čvoka. I sad dobro znam da kad kopaš bunar, ti ne kopaš bunar. I kad tražiš vodu, ti ne tražiš vodu, već tovi iz zemlje prave tunel. Pa si ih susreo na pola puta. A da će se oni nadisati vazduh, jer ti napiti vode isto. Jer tu nema suprotnih strana. Sve je to jedan isti put na kome se kad tad svi susreo. I zato, ti sam gutaj svoj hleb i nemoj me čekati pokraj močvare. Pusti me da vidim tren kad se žrtva i dželat, starac i dete, tuga i obvest, tek samo dodirne. Pa onda prepoznaju i gorko poljube sebe u ogledu. Sa pokojnom bakom igrali smo se surovo. Sve dok jednog dana nismo shvatili da više nemamo. A kraj starog drvenog krsta nema mesta ni za kakve igre. Samo tek za jabuku, kocku šećera i kutiju radoga. Krsman Nedeljković govorit će pesmu Matije Bečkovića Nisi ti više mali. Nisi ti više mali. Nisi ti više mali. Dogodine ćeš u školu. Daj više budi čovjek, ala mu majka. Nisi ti više mali. Kako to sediš? Što tu stojiš? Gde tako gledaš, o čemu pričaš? Kako to jedeš? Čemu se smeješ, moj Temeljkoviću? Nisi ti više mali. Igraj se fino, idi mirno. Gledaj pravo, šali se ozbiljno. Priče pošteno. Domaći sine, majče, domaći. Nisi ti više mali. Gde ideš? Šta ćeš ti tamo? Što stojiš? Šta ćeš ti tu? Gde zuriš? Šta ima tamo da se vidi? Što ležiš? Ležat ćeš dovoljno, pošten, brate. Nisi ti više mali. Uspravi se, što si se zgurio? Posavi se, što si se ukrutio? Idi onako, što si se smeo? Videće te neko, žive mi tvoje oči. Pa nisi ti više mali. Gde ti je kap? Što si go? Što si se natronto? Šta će ti to šareno? Baci trice, obuci se ko čovek ljudski rod. A nisi ti više mali. Što si sam? Gde su ti vršnjaci? Šta ćeš njim? Pa nije to tvoje društvo. Niko tvoje nije bio, pa nemoj ni ti trojice jedino. Nisi ti više mali. Ako te ne nude, nemoj da išliš. Ako te nude, nemoj da uzmeš. Ako te nagone, reci, a sad sam jeo, imam svega u kući. A nisi ti više mali.
Kad ti se peva, pomisli na oca. Kad ti se igra, pomisli na braću. Kad ti je sve potamano, pita za sestre. Kad ti se šali, znaj da ti najmanju žalu Bogu te pripisuje. Nisi ti više mala. Milosa, ali si samo mi se milušio. Deca se ne miluju i ne miluši. Siročat nema ko, a koju ima očevi ne miluju, da siročat ne povređuju, kad gledaju da misle kako njih nema ko mila. Nisi ti više nama. Gde ti je mlađi bio kad je ostao siroče, ali je bio rođeni čovjek. Rođen kao starac. Od kad je probečio sebi je sve zabranio. U manjim godinama kuću je održao i majku odhranio. Živi ti bio. Nisi ti više mala. Kad se misliš uljuditi, ljudima odužiti? Ko ne počne odmah, neće nikad. Čim se rodiš, treba i na onaj svijet da misliš. Kad ćeš ako ne tad? Znaš čije ime nosiš, znaš na koga naličiš. Nisi ti, ti, nisi ti više mala. Ćuti kad s majkom pričaš, ne može majka da nestane. Ne može majka da nije prava. Niko tvoj nije bio mali, pa nemoj mi ti. Već si se oženio i decu izrodio. Pa daj, više budi čovek kad si sve to umio. Ala ti majka. Nisi ti više mali. Milan Ružić govorit će pesmu Ratka Petrovića Naš tajni jezik. Sve naše šifre, tajni kodovi, naš tajni jezik u glavi. A tako smo ga tečno govorili, ti i ja. Svi naši trenuci otići će u zaborav, jer ljubav nije kamenje da ostaje kao svedok. Neko će drugi, negde u Asuncionu, Rimu, Bosnu, Severnom polu ili već tu, u ulici, govoriti isti taj jezik sličan naš. Isto tako leptirasto lepršo, isto tako blesavo sladak. Čitaj mi susan usnama. Tako ćemo se najbolje sporazumeti i nikad nećemo reći ništa pogrešno. Neću negde pri kraju, kad mi ostane još stotinak koraka da se kajem, jer te nisam dovoljno ljubio. Jer nisam bio mlad i srećan koliko je trebalo i kada je trebalo. Neću da te tražim kad budem stariji od zvezda, kad mi malo vremena ostane. Hoću da zajedno gorimo i da se zajedno gasimo, da zajedno treperimo, isto da sami, da svaki topli dašak koji izdahneš, udahnem ja. Usta na usta, srce na srce. Neko će drugi, u Parizu, New Yorku, Havani, ili baš tu, pod ovim divnim sazvrđem koje smo mi okupili, za nas, govoriti isti ovaj jezik ljubavi. Blesavi jezik. Jedini jezik na svetu stvoren samo za dvoje. Miloš Borović govorit će pesmu Desanke Maksimović, Balkanac. Desanka Maksimović, Balkanac. Ne stidim se što sam, kako vi velite, varvare sa Balkana. Tla, prljavštine i bure,
Čujte sad! I kod nas ima neke vama nepoznate kulture. Vi prvo ispitujete i sumnjate. Daleki ste od rođenih sinova. Za trpezu svoju ne posadite svakog tuđina. Vi možete da pijete, a da svakom ne pružite čašu vina. A kod nas još stari običaj grubi. Mi puštamo svakog pod svoje sleme. Kod nas još i s namernikom ljubi. Kod nas je podvizi zbog osnovljubja čine. Kod nas svaki čovek ima čitavo pleme prijatelja i rodbine. Vi doista imate nekoliko miliona Hristovih kipova. Na svakog čoveka po jednoga. Imaju ga drumovi i polja, a psani i škole, a kod nas, kad ljudi veruju u Boga, sebi ga nose. I tiho mu se, skoro u snu, mole. Vi istina, za svaki put života imate sprava i mašina. Sve ste sračunali i sve znate. Izumi su vaši za divljenje, a mi još imamo starinske alate. Ali sve je kod nas još zdravo i prirodno kao glina. I umiranje, i rađanje, i življenje. Vi imate čitave zbirke, pravila i nauka o slobodi. O svemu se kod vas piše ili pripoveda. Ali mi po nepisanim zakonima slobodno živimo. I nekog prirodnog držimo se reda. Slično ognju, vetru i vodi. Kod vas je zbilja sve tačno propisano. Kako se jede, govori, oblači, a mi kad govorimo, vičemo i mašemo rukama i čorbu glasno srčemo i rukavicama smo kao na mukama. Sve je kod nas zaista prosto. Obuću nosimo od svinjske kože. Puno je kod nas seljačkih navika i stvari. I kraljevski preci naši doista su bili govedari. Narod naš spilja u gnevu, može da kolje, ruši i pali. Ali mi nismo oni što smišljeno plače. Mi ne smatramo da je svet cijeli naše polje. Mi ne bismo podneli ni rođenik prašuski da zbog nas plače. Duša nam je prostrana, iako smo brojem mali. Nina Čolović govorit će pesmu Vesne Radović, Poljubac iz Balkanske ulice. Francuski. Poljubac iz Francuske ulice. Vesna Radović. Šta ću ja tvojom ulicom u jesen kada lišće opada? Belo lišće koje čista čulica kupi na gomilu, a beskućnik drži u ruci kao buket uvelog cveća koju čuva za nju. Bojim se da je glupo da ti objašnjam, jer to je kao da vernik objašnjava neverniku Boga, zašto se ponovo vraćam Francuskom ulicom, sa rukama u džepovima kockasto kaputa i hetranom beretkom na glavi, kao raspušteni legionar koji ostavlja ratište, a ostaje veran svoj domov. Vidiš, nisi me mogao oterati. Ostao si zapleten u jednoj crnoj kovrđi koja mi nestašno pada preko čela i prekriva dvore, dok se saplećem u popadanom kestenjem parku na Studentskom trgu. Tu sam, na istom mestu živni peo, uprko svim uraganima koje su me snašli i uprko s poplavama koje su me izbacile. Mada je kod mene jedan kofer stalno spakovan. Ja sam tvoj Lesi koji se vraća kući, koje prežive od carstva, republike i dva svetska rata. Mada osjećam da si htjela da me razmudriš. Samo se pravom blesala. Pristajem i dajem ti prednost. A veruj mi, bilo bi bolje da si me pustio da lakše umrem i bio posljednji koji mi sklopio oči. Znam da si htjela da zaboraviš pesme koje sam volela. Montan, Aznavur, Beko, prvi i drugi Šostakoviće, valce, cigane, violine. Zato molim te, pusti me da ih ponovim.
Mozi mi da ponovo vidim snežni prag, decu koje se sankraju kar Karlovog mosta. Pomirišam žute dunje koje sam čuvala na drvenom ormaru moje majke za tebe. Znam da si priželjkivao da odem prva, a ja sam od uvek bila dobar đak i čitala između redova. Baš zato, ako nekada poželiš da dođeš na pijestu, da ću kao primadona operi pevati Aidu, a ti sedi u prvi red pozorišta kao usamljeni starac od 80 leta koji poželi da vozi trotinet, sam sebi stavlja lisice na ruki. Molim te, poslušaj me bar jednom u životu. I oprosti, zaista oprosti ako smetam. Ne mogu da prećutim da je naša ljubav bila istorijska. Miodrag Milošević govorit će pesmu Vladislava Petrovića Disa Spomenik. Vladislav Petrović Dis Spomenik. Sa očiju mojih san lagano ide i duša se budi. I dok raste java, izrasti grobovi sa celepo vide, od daleka brda, kroz podnevne plave. Neka čudna radost, novo buđi, kao da su dani strašni, ali prošli. Kao da su slava, rat i mučno tene, bili san veliki, da su i sna došli. Sve se to desilo ku u navom buku, proletnih potoka i nadošle vode. Pet vekova dugih u crnom jauku izgubili su se u himni slobode. Sve se to desilo sa brzinom reka u ime morala ove otadžbine. Kao da je narod cijelog svoga veka spremao se za to da slobodno gine. Kao izmišljeni da su bili ljudi sa žrtava svojih i svojih podviga. I ja pitam sebe, dok se duša budi, da li doživim sve to, jer čitam iz knjiga. Sa Kosova plače, Bogu se vapi, ali nigde pomoć, svuda srca tvrda. Siđoše gromovi, padoše kapije, progledaše ljudi i polja i brda. I dogledam vode, varoši i sela, i zemlju što izniče iz krvi sinova. Čini mi se ljudska da to nisu dela, već spomenik davni, minuli činove. Još mi se čini, dok mi duša sanja, da spomenik živi, ima život dugi, da danas silazi nova predana, da sprema naraštaj za spomenik drugi. Petar Vranić govorit će pesmu Pratine Stefana Lavra. Stefan Lav, Lokovski, Pratine. Nećeš verovati vatri, ako dim ti ne da znak. Dijeta, telo neka pati, da te prati metak stas. Odraz da je dobar kada pogledaš ogledalo, lice da se sija, gotovo nesta. A prazan pogled vešto neka gusta šminka prekriva. I sve ti znaš o uzrocima nepotrebnog besnila, što tera te da doteraš svoj spoljašnji izgled. Telo bez duha, što se fura na štiri. I nisi srećna što koračaš, već što hodom pažnju privlačiš. Strah da već sutra nećeš imati sa čim da se dičiš. Usred mase koja je jednako je bezlična. U svetu tame koja je falila na svjetljika. Voliš tu minu, što manje da se prikažeš. Da slučajno se ne otkriju tvoje brige privatne. Patnje koju skrivaš dok koketiraš sa sličnim. A prazan pogled
tvoja istina. Shvatam zašto takva si. Shvatam tvoje strahove. Razloge zbog kojih donosiš odluke razumne, ali ne shvatam šta u meni budi te nagone da ulažem napore kada znam da čeka najgore. Nema lijeka. To je neizlečiva bolest. Nadam se da nije zarazna jer ne znam šta bih posle. Da se pretvorim u biljku koja čeka da procveta, da se pravim da se klanjam dok me slama udar vetra neka. Ne želim tako da dočekam budućnost. Već osjećam umor, jer tvoj koren je truo. Tvoje stablo već je naprslo pod maskom koju navlačiš. Na kapke lepiš flastere, jer ne smeš zaspati. Vreme neće čekati. Ne smeš da propustiš ni trenutak života, a ti ljudi su okrutni. Jer u rekordnom roku možeš ispustiti status. Kad jednom izgubiš mjesto, niko ne da drugu šansu. U svetu plastike što formira taj oblik piramide, svi se vode istim ciljem, samo da se nađu isto. Svesno gaze svoje potrebe, u zaborav ih pakuju, čekaju rotaciju da bolje mesto zauzmu. Krater bolesnih utvara, malo izgubljen u prostoru. Izgubio je svaku svoju slabu osnovu, u kojoj nekad možda i bilo je pravih poteza. A danas, to je bolnica vaših kompleksa. Ostavi se toga. Tu nema života. Svet što raste s polja čuva svoja prazna polja koja ispunjena duhom čekaju na normalna bića. Toliko novih priča i svaka bista. Izvori života čekaju na suva usta. Tvoja čula su tupo oštre, tajne su istanjile. Zbaci sve sa sebe. Kreni sa mnom do tog cilja. Ne moraš da radiš ništa. Samo prati me. Sofija Dimitrijević govorit će pesmu Milane Marković, Malena Fajnska. Malena Fajnska, Milana Marković. Krenula sam u Mitrovicu, Ibarskom magistralu. Tamo su čučavci i traktori i drveće otežalo od voća i devojčice sa golim pupkovima. Stigla sam do Kosova, odakle je moja majka i njena majka. I sestra mi se tamo rodila, doktor je bio pijan. Videla sam američke vojnike, guzati su, a jedan je nosio bifokalne naočare. Dosta su mali, možda neke veće šalju na druga mesta. Svuda su bile zastave. Meni to ne znači. Zastava je zastava. U vojsku nisam išla, nisam ni sposobna i velika sam kukavica i lažem kad zinem. A trava je bila toliko zelena da ubada. I nebo je bilo tako blizu da uspava sladak san na pustom polju. I šta će tu ti guzati vojnici naoružani do zuba? Na njemu je pisalo Banjska. I tu me je stigla i baba, i majka, i sestra, i zemlja, i groblje, i Ibar voda. I tu me je stiglo i neće da pusti. I nikad neće da pusti. Jer sam se setila. Usred noći bih se setila i nikad neću da zaboravim Banjsku. Zato što neko beše Strahinje Ćubane. Beše Bane u Malenoj Banjskoj. Tatjana Jovičić govorit će pesmu Milane Pavlović Barili, Raspela sam kosu. Rasplela sam kose, Milena Pavlović Barili. Rasplela sam duge kose,
hiljadama vitica. To je bio težak posao koji nisam mogla privesti kraju, jer su se kose splitale sa granjem drveća dok sam prolazila trčeći. Činilo mi se da ih opet vidim, svoje lađe, ali one su već bile otišle. Dok sam ja spavala, podigle su sidro i otišle su sve. A ipak san je bio tako divlji. Treba ga goniti danima i danima, biti strpljiv, ne drhteći, ne dišući, ne misleći. Ali dok sam ja spavala, oni su otišli u rat. I sada kome da pišem? Mogla sam da budem mala, plava devojčica u cveću rezervo. Devojčica koja se igra među belim krilima golubice na obali jezera jednog ogledala. Avaj, začuvala sam svoje detinjstvo opaljeno od morskih priča samo u svojim rukama. Da bih možda ponovo njih stigla, mogla bih da trčim. Trčim brže od svog srca. Mogla bih da pojašem konja da što manje vremena izgubim, ali nije stvar u tome. Kad malo bolje posmotrim, njih je možda oluja odnela. Jer oblaci imaju čudnovat oblik, iako zora nije nagla. A ja nisam unajmila posadu, jer su ljudi bili pijani. I klecali su, i tukli se zbog jedne reči. Zbog sitnice, ćuteći, videla sam njihove hitre pokrete na bijeloj fasadi. Na kutku belog oblaka spava nejasna tuga. U neprekidnoj melodiji, tihoj i zasanjanoj usred zvezdane jeze. Samo tamni plač šume trese svoju srebrnu kosu izgubljenu. Tatjana Rašić govorit će pesmu Jelene Lukić Sa koje strane. Sa koje strane? Jelena Lukić. Reci mi jedno, na kojoj strani ti je ratovao deda pre 50 godina? Sigurno ne sa iste strane kao moj deda. Ovako naše neslaganje ne može biti kratkog veka. I ono mora trajati decenijama, imati predistoriju i iscrpnu uvodnu priču. Pa smo mi samo epilog. Žrtve uvodne priče i dedovi nam se sad smeju sedeći na nekom oblaku, svako ponosan na svog pretka. Tvoji poljupci zapravo su deo ratne odštete, zar ne? Ti si dovoljno gord da ti je deda mogao biti nekim učiteljem. Ja znam da budem ponosna kao da mi je deda postao kao. Da je pristao da cinkari sve redom i da drugom služi, samo ne bi li goli život sačuvao. A znam da nije tako. Slike i priče kažu drugačije. Ili sam ja povukla na nekog tuđeg dedu. Nekog mekanog, nečujnog, što se smanjivao pred zatvorskom kapijom, samo ne bi li neki paket cinu. Činilo mu se da je topla pogača važnija od promutenog ponosa. Sa druge strane, sigurno su mu se smejali tvoji preci. Oholo pričali ko je taj dan prvi popustio pred batinama i čija kičma najviše krvari. Reci mi još jedno. Da li ti je baka čekala dedu? Iako jeste, sigurno nije onako kako je čekala moja baka. Bez sumnje je negde neku računicu ide. Baš kao što si joj i tiskao. Čekat će ga do poslednjeg dana koji sebi za čekanje zada. Onda će se bez reči spakovati, uzeti decu i zauvek otići. Ali, ako se vojnik vrati i sat vremena pre nego što je zamakla put, raširit će ruke i priviti ruke vojnika u svoje grudima kao da joj onako što nije ni moglo pasti na poštenu pamet.
kao najmanji sina sebe. I ljubeći tebe ljubim tog oholog dedu i nevernu baku i osjećam da izdajem ovog starca sa paketa. I zbog sebe bih ti oprostila i prešla. Ali zbog tih nepoznatih, koje ne videh nikad, a znam da su negde uz krst pokopani, ne mogu. I neću. Teodora Tomašević govorit će pesmu Gwendolyn Brooks, Kad zaboraviš nedelju. Šarene pokrivače sredom i subotom, a naročito kad zaboraviš nedelju. Kad zaboraviš naše trenutke nedeljom u krevetu, i mene kako sedim na radijatoru u ulične sobe u tromu popodne, i gledam iz dubu ulicu koja nikad ne radi. Zagrljena priprostim starim i ništa ne moram da radim, i srećan sam. Kažem, kad to zaboraviš. I kako si psovao kad bi neko uporno zvonio na vratima, i kako bi meni zastalo srce ako bi zazvonio telefon. I kako smo konačno odlazili na taj nedeljni ručak. U stvari, u stola zamrljanog mastilom, na jugozapadnom uglu, na nedeljni ručak. A to je uvek bilo pile s testeninom ili pile s pirinčom i salatom. Paraženi hleb i čaj i kolači sa čokoladom. Kažem, zaboraviš mi tihi predosjećaj da će rad završiti pre nego dođe red na tebe. I kako smo se konačno slačili, gasili svetlo, uranili u krevet. Ležali načas opušteno u svežoj nedeljnoj posteljini i nežno se slivali jedno u drugo. Kažem, zaboraviš sve to, tada možeš reći. Tada ću možda i poverovati da si me dobro zaboravio. I za kraj ovog kruga takmičenja, Dijana Ilić, Mesečevo srebro, pesnik Miroslav Antić. Ne priznajem rastanke i nikad neću. Suviše boli kada se grubo otkine cvet koji tek niče. Kada na samom početku priče vreme zatreperi i stane. Baš kada bleda još prazna zora mesečevo srebro ućuti i kada zamre let povetarca što dahom sluti uzdahe nove, ja želim da još s tobom gledam kako se bude zlatasta mora, da s tobom dišem i da te volim, i vatrom noći i zore sjajem. I zato ne dam, i zato neću, i zato rastanke ne priznajem. Želim da živim tvojim dahom i da se smejem osmehom tvojim. Želim da bolujem tvoje boli i da strahujem tvojim strahom. Dokle me ima, dok postojim. Želim da sanjam tvoje snove i da kroz virove tvoje reke ponovo osetim prste u kosi.
da razvejano seme maslačka tvoj vetar nosi i sipa u šarenje misli neke, u žutu druge, u zato ne dam i zato neću. Zato moj odraz još nešto krije istih osmeha tajne daleke. Zato ću uvek biti sa tobom u dašku misli ili u snu. Još uvek naš cvet negde niče, još uvek naša tajna smije i ustreptalom lepotom traje dok mu na lati lepte izleću. Svi su rastanci tužne priče. Zato ja rastanke ne priznajem i nikad neću. Draga djeco, uvaženi profesori, u sljedeće jedna kraća pauza da uživi sudjela rezultate, a onda ćemo proglasiti najbolju osnovu godinu. Hvala vam. Draga deco, uvaženi profesori, evo stigli smo i do proglašenja pobednika ovog nivoa takmičenja. Žiri je dodelio 3 pohvale i 3 nagrade, a prvoplasirani će predstavljati Moravički okrug na Republičkoj smotri u Valjevu 17. maja ove godine. Pohvalu su dobili Tatjana Rašić, Miloš Borović, i Miloš Ružić. Treće mesto na okružnoj smotri recitatora Pesniče naroda mog dobio je Petar Branić. Drugo mesto pripalo je Božidaru Tomoviću. I pobednik današnjeg takmičenja okružne smotre recitatora Pesniče naroda mog je Krsma Nedeljković. Još jednom sve čestitke pobednicima i vidimo se ponovo. Dakle, tu da vas fotografiš. A Božidar odakle je? Božidar, odakle si? Čačka. Milan Ružić. Iz Guče. I Tatjana. Koji razred, Tatjana? Drugi. Milan Ružić. Drugi. Božidar Tomović. Koji razred, Božo? Četvrti. I Krsman, koji razred? Treći. Treći. Još jednom sve čestitke. Čestitke.